Oni su brzi, detaljni i uigrani. Teška i drska krađa. Usred dana maskirani dvojac. Koliko novca su ukrali, je li im policija na tragu? Brava nam je okrenuta. 600 eura! Mrča me razbacu, to mi je najbitnija stvar! Ajmo pogledat nadzorne kamere. Šta je? Djeca to bolje ne gledaju. A šta ako nam ne budu htjeli vjerovati? Idemo svi na poziciju. Evo nas ljudi! Naša kućica, naša... Konačno smo stigli, ljudi moji. Falila mi je kuća više, jedva čekam sad da se raspravimo. Ličane, hoćemo odmah ići gejmaru neku igrati? Da. A? Da. A? Ajde se istavila ona vaša igrica. Vidit ćemo, stavili smo par igrica da se instalira, ja se nadam da se sve instaliralo. Ja. Tako da, snimat ćemo gaminga ljudi, nova godina, novi klipovi. Svašta ćemo. Ljudi, i snimat ćemo Gle, pločice nam majstor postavio. Jao, brutale, a pogledajte. Putovali smo preko 9 sati, velike su gužve bile. Svi idu doma, tako da... I ovdje smo ispavali došli smo po daru. Da. Ajde, evo nas doma, hvalim te Bože. Idemo vi pločke. Ajmo. Filipe ti izvodi konferenciju. Mi smo spavali 24 sata, putovali. Vidi pločice, to treba dobro oprat, ali... Čekaj. Ekstra. Evo ga, Evo ga i naš koferić. A? Evo ga i naš kvad. Čao, ajmo vidjeti prvu studiju jer su nam se igrice skinule. Ajmo, ajmo. Ne idemo vidjeti igrice. Ajde da vidimo se skinule. Šta je ovo? Čao, šta je ovo? Šta je ovo sunce ti kalajsano ogrijalo? Lija me. Ha? Šta je ono? Sva sreća nije ti ubacano sve. Nema mi sam stojala! A? Nema mi sam stojala koji si mi vlatio. Pa si imao tu, su ti tu bile? Da! Čekaj, ti si pare u studiju ostavio. Da. Ja, budale. Gdje je play button? Ličo, nema nam najglavnijeg play buttona za glavni kanal. Šta je zove policiju? Ljudi, nas je izgleda neko opljačkao. Pa je onda... Pa normalno da će vas opljačkat kad sve snimate. Di stoje pare, kako ući u studio, sve mora na kanalu biti. Idemo sad u kuću i onda ćemo Ajde nam je neko ispisao neku igricu. Ma briga me sad za igrice, to mi je najmanji problem. Sad idemo u kuću, pogledati je li nam sve u kući u redu i onda ćemo pogledati nadzorne kamere da vidimo ko je to napravio. Da. Stvarno ne znam što da kažem. Ajmo brzo u kuću. A u kući nije, nema šta u kući. A ja imam 40 eura sada. A? Ajde nam je neko opljačko teretano. Moguće i to. Dečki, ajmo u kuću, vidite sve u redu. Ovo ljudi je, meni ja sam robi Marke, a euri ošli. Težak ovaj kofer. A pa nosi ti ovo. Pa ti nosi, to je tvoje stvari, 90% tvojih stvari. Naših nema ništa. Filipe, A? brava nam je okrenuta. Jao, pogledajte kako stoji brava. Ona još nije u redu, ovak ne Pogledaj vamo ovako mi neće... Da, brava, znači svi kako treba stojati brava. Nećemo moći ući. Jo, Ličo ušao, ajde ulazi, vidio sve. Čekaj! Može provalnik još unutra, marš ti unutra. Glava tvoja unutra. Ajde ulazi. Čekaj Lijam, ja ću prva. Lijam valj može prvi. Opet na dol! Šta je tu, sve u redu? Moja knjiga odbacana. Nema niko? Miriši, ne. Filipe. Šta je ovo? Neko pospričao moj PFM. Tu je moj novčanik. Gdje je bio novčanik? Tu. Jesi imao novaca u njemu? Koliko? 600 eura. 600 eura! A ti? 700. Isuse, znači Eto. koliko je to 600 i 700, koliko je to? To je 1300. 1300 eura je neko marnio već. Isuse Bože. Idemo dalje, šta nam se šta... Ja u sobi! Dobro, roba mi je sva Nema tu. u sobi ništa. Roba mi je sva tu, ljudi, usrala sam se. Da mi je robu Ajmo dalje, vidite Kako nešto. ovo nije to bio neko sobi? Ovo nije normalno šta se događa, ljudi, ovo stvarno nije. Nije ovo tu bio neko sobi. Sine, ne znam šta da kažem, stvarno. Joj, Šta je? mrč. Mrča me razbacu, to mi je najbitnija stvar! Vidi ti novo auto! Ha? Šta je ovo? Gdje si dirao nešto?
Gle stoka! Ove pare nije htjela uzeti sitne. Šta nije to uzo, đubre jedno? To su moje pare koje sam zarađivao prije. Dobro da mi to nije uzo. To sam 5 dana zarađivao. Ja mislim da je to ostalo tu, Filipe, da je šta Nije god. ukrao je, viš da fali ukrao je bateriju džipa, gle. Pa šta može s tom Ljudi, dobro da ove ne. Pa luku, to sam ja radio prije kad sam bio manji. Zarađivao sam to kad se prodavao slike, Jel on tako? to, jesu... Ali dobro da nisu ukrali njihove pakete koje treba sutra na slanje ići. Znači ovi paketi se sutra šalju ljudi, dolazi GLS po njih. Hvala Bogu pa to nije ukrao. Nešto je udarilo. Štupa. Ništa nije vani. Ništa nije vani. Slušajte me. Ajmo pogledat nadzorne kamere da vidimo Pa što si se ostavio da rade? Da! Sve i po kući i vani sam ostavio, ajmo sjest da vidimo provalnik šta je napravio. Pa šta ne kažeš? Pa ajmo! Jeste li spremni? Da. Ajde da vidimo. Čekaj. Šta je? Da djeca to bolje ne gledaju. Ko Neka zna ko vide. je. Neka Vidite vide ko je ko zna- provalio. Ego u crnu duksi. Doslovno dolazi provalnik, pogledaj. Ko ninja neki U noći viš noć je. Ne po danu će pljačkat. Ovdje nestaje... evo ga. Evo druga kamera ga je zabilježila kak dolazi. Ali vidiš što on Svetina, građan. On građan ko neka ninja, tak i Aha. hoda. To je profesionalac. Evo sad u garaži. Ulazi u garažu. Po pločicama novim sunce mu kalajsano. Evo ga, to je to. Eto, neće moći Zaključan otvoriti. studio. Gle, Joj da otvori. uzo je nešto. Uzo ključ. Šta je to uzo? Ključ. Da vidimo. Ko ključ. Nije uzo je makaze ove. I u studio, šta radi u studiju? Evo ga to. A zašto je baco? Aj što je ukrao, zašto ne red Evo radi? ga. Evo kasicu lijam ovu. Ličo, došle pare. Odaše pare liča. Trebao si ti još kupit nešto za te pare. Gle, broji lik. Jesi vidio što brzo broji? Ko je to đubre? Jel vidite vi to ljudi? Jesi ti vidio što on ovak šlajfa, ko da u banci radi pa zna ono s Šta sad to parama? tebi čudno? Pa lopov valjda ima iskustva čovjek. Ona brzo Pa nije ovu našu kuću prvo valjda opljačku. Čovjek Stije ima... luk jutros. Čovjek možda ima 10 godina radnog iskustva. Ajmo dalje. Joj, ljudi. Šta sad gleda? Ja, play button. Nećeš valjda. Pa vidio si da. Nećeš valjda đubre jedno. Ovo je na osobnoj razini. Da je običan pljačkaš sam bi uzao pare. Ovo neki hejter, a? Gle etiketa mu viri idiotu naopako obuku. Je ulazi u kuću? Evo ga, ovdje je pobacu. Joj, ovo... Mi tu možda nije odbacio. Kak je jadan. Baš je jadan. A vidi ovo tu, dobro da nije odbacio one bojeve. Gle što kopa. Nema se kamera. Evo ga u sobi. Odemo u knjigu pobacio. Svidio li vam? U knjigu. Što mislio da među Zašto te knjige? knjige dira? Ne znam. Možda je ovi šta li ja muči. Možda ima dijete pa da usporedi. Evo ga moj parfem. Parfem ti dira. Gle, Vraća vraća se. se! Evo ga. Stigne kasno. Ti ne su tvoje pare. A to je tvoj novčanik? Da! Vidi, uzima ti. Šta mu je Nismo mu stvar? novčanik kad je odlazio. I da bježi opet. I bježi. Jo, šta ćemo sad raditi? On je Ajmo ovako, idemo redom. Tine. Slušaj me sad dobro. Šta ti misliš u ovoj situaciji, šta je najpametnije da napravimo? Znam. Prvo ćemo postaviti negdje ovatomet, mi se negdje sakrijemo ispod zemlje, pa kada ga malo vidimo, onda zapalimo ovatomet, pa to on ispodiva. Ti misliš da će se on vratit? Ne da policiju pozovemo, tako. Ono kad Dobro. tamo kuću. Ne vojsko da pozovemo vojsku. Vojsku? Da. Ja mislim da je to super ideja. A ja imam bolju malu ideju. Čekaj, idemo redom. Sad sam ja na redu. Moj plan je da ga namamimo, stavimo neke pare u... Fake pare stavimo u ovaj, kak se zove... Iz onak pištolja. Fake pare stavimo u dvorište. Namamimo ga da dođe i onda drap!
Kako ćeš ga na mami da dođe? Pare to nam pas. stavimo na drvo da Kako vise ćeš pare. da smo mi pare? Nemamo drva. Ajde, ideju liču tvoju. Da kao bude pad po cijeloj kući ovdje i kao da on dođe i da stavimo zamke. Da, moramo najaviti onda da idemo na neko ko folk putovanje. Opet. Znala je on gdje smo mi? Samo ću ja biti, nabit ćemo šlap u facu, ja. Dobre ideja. Znam ja šta Samo ću. dobre ideje bacaš Tine, svaka čast. A ja? Ti si pokupio moju foju. Ne, zamke napravimo se. Aha. Imam ja ideju. Pravu ideju, a ne te vaše gluposti. To je bilo nešto osobno. Jer da je običan lopov pokrobi pare još, ovaj je pobaco stvari, Rijamove knjige, play button uzota i pobaco mrč. Tema nešto protiv našeg YouTube kanala. Mi hejtera puno Da to nije nemamo. neki hejter, a? Mi puno hejtera nemamo. Sad trebamo vama u komentarima, to nam vi pomognite, pročešlja sve komentare. I izvuć hejtere, istražiti. Možda, da, ali možda vi prepoznajete tu osobu po građu, možda je to vaša tetka, brat, susjed, netko, ne znam, Stevo Stevanović, susjed iz... razumijete, napišite u komentare, jel možda sumnjate na neku osobu. I svi lajkajte ovaj video, molim vas da taj što video, samo malo da nešto bitno kažem. Da taj, ako bude bilo puno lajkova, ako bude bilo puno lajkova, puno više će ljudi vidjeti taj video, razumijete? I doćemo prije I subscribe-ajte se i neko će prepoznat, znači samo obavezno, svi morate svi lajkati. Jednostavno Lijeme mora, koliko mora lajkova bi da uvatimo mi tog lopova? 50.000. Ali to je minimum. 50.000 minimum, evo. A znate što će biti kad ga uhvatimo? Šta? Znam! Nikako! Znam gdje ćemo staviti pare tamo. Tata! Ja ćemo odmah napraviti. Tata, znam! Ne, ja imam ideju. Da se ovdje popne na ovaj direktor. Kad on uđe, da ga ja kopnem šakom i on će oni sjesti i tu ga daužemo za stolicu. I onda... Ali imamo problem. Ali imamo jedan problem. Nek editor nađe video di se Lijam kad je Melani bila tu popio na radijator pa pao. Ameli, viš šta može? It was at this moment that he knew. He f***ed up. Da ne bi Lijam ispred lopova sam yes! Da. Taj video je, znači pišite u komentare da sjećate tog videa. Ali pravi fanovi će morat znat u kojem je to bilo video. A ljudi, a vi pišite u komentare želite da se ti Nima i Tina vjenčaju, da to snimamo. Ja želim to. Stvarno? Da. Da se ti Martina vjenčate? Pa ima da se poljubi lajkova, onda će se ovak usta. Ovako se vjenča sa Melanim. A hoćemo tvoju svadbu još bolju napraviti? Nećemo. I ovog smo oženili pa mi se nisi oselio iz kuće, još mi je tu na grbači. Pa nek ide. I ja mu i kuvam i perem gaće od Melani, nema nikakve vajde. A ne, ja sad šalu na stranu, ja ne bi njega ni dočekivala kad saznamo iz komentara od hejtera koje, ne bi mu ni policiju zvala. Ovo ne trebate raditi, djeco, ali istukla bi ga ko majmuna. Znači svi 4 da ga tučemo. Pišite vi u komentare. Ne, bolje, moja ideja. Joj, ne znam, Lićo moj, šta ćemo raditi, ovo stvarno nije normalno. Koju? Zvat policiju. Policiju zvat? Čekaj, ali to pametno? Da. Zašto misliš da je to pametno? Eto, da ga uhapse. A onda zove, ja dak misliš. Potraže tragove i to. Dobar dan, ja sam Lijam. Neko nam je opljačkao kuću, uzeo je meni 700 eura, brat uzeo 600 eura. Lićo, šta kaže? I naša ulica, govno Pelića 10. Šta kaže? Doćete za 2 minute, ok, bok. Šta kaže? Da će doći za 2 minute. Misliš? Da. A šta ako nam ne budu htjeli vjerovat? Morat ćemo mi snimke kamere pokazat. Da, pokazat ćemo mi snimke kamere. Mogu sam im reći da sam zaboravila, mogu ih opet, ne znam. Šta si zaboravio? Kamere sam zaboravila, već mogu im... To će oni vidjeti kad dođu ovamo, razumiješ? Mi ćemo njima pokazati ako nam ne budu vjerovali. Oprostite što opet smetam, ali imamo kamere pa vam možemo pokazati. Pa, rekao sam vam govno Pelića 10, to je ulica, bok.
Odlično, sine. Baš si dobro obavio ovaj posao. Daj petardu. Vajde će lopov doći prije policije, ajmo se naužavat, tata vrijeme. Misliš da bi... Šta? Što on rekao? Se naužimo, možda lopov dođe prije... Čekaj samo malo. Ti misliš da bi lopov mogao ponovo doći prije policije? Da. Nema šta ti misliš, to moguća ideja? Da, moguće. Ništa, onda ljudi moramo se naružati. Mi smo spremni da obranimo kuću. Da. Ovdje ćemo mi, dečki, sad pričekat policiju, a? Da. Ajde, dođite tu. Ja se ide sakrit na poziciju, ako bude prije došao. Ajmo se svi onda tamo sakrit. Dođi ti, ne. Idemo svi na poziciju. Tata! Tata! A? Tata, ja ću se tam sakrit ako tamo krene. Sine, moramo svi biti zajedno. Ja sam debe pa ne mogu to poći. Nemojte da vas vidi. Ovako, znači ljudi, pogledajte sad, ako tu dođe lopov, ti Lijame, znači plan je da ga ti prvi drapneš. Ti ga prvi drapneš, kad dođe bliže, ti će mu prerezat jajce sa ovom, kak se zove, bušilicom, a ja ću mu ovo zabiti i gotovo. U glavo. Tako je. Ništa ljudi, čekamo ga sad. Ili njega, ili policajca. Znam, kako ćemo ja to stavimo toliko, kad nas vidi, onda ću ja uzet, kad to se pebi i onda ću ga ja Ajde. Okej, super ideja. Dečko, ide policajac! Nemoj da ga sad neko drapne slučajno, evo ga dolazi policajac, nije lopov. Nemoj da ga sad neko drapne u jajca slučajno. Valjda je ovo ta kuća. Dobar dan. Dobar dan. Jeste vi lopovi? Ne. A ko je zvao policiju? Ja. A mi smo mislili da... Ja sam zvao policiju. Ja sam mislio da će prvi doći lopov. Dobro, čekajmo, ali recite u čemu je problem? Neko nam je opljačku kuću i odbacio nam cijelu kuću i sve. Istina, živa istina. Kako misli? I uka meni 700 eura. I ovo me malove 6 eura. I studio nam je opljačku. Odakle vam ovo dokaz da ste vi taj novac imali u kući? Jel zarađivamo? Mogli ste slagati da su ti novci bili u kući i sanirati pljačku kako bi dobili od osiguranja. Ali imamo kamere! Šta potkrepljuju te dokaze? Znam ja vi da imate kamere, da ste vi youtuberi. Molim vas, nemojte me da snimate i objavljujete svim slikovima. Samo ću vas upozorit da je moj šef naglasio. Ako je ovo još jedna od vaših... Halo, gospodine, da li ste vi pili što god? Ne, vjetar puše. Ako će neko biti... Ajde, bjež policajac lupi iz naše kuće, bjež tamo. Bjež tulac, ajmo, bježi. Nisi nam se niš koristi, ajmo, crta. Platit ćete izlazak mene kao profesionalno. Puca policajca! Ovo sve budale, bježim ja odavde. Šta ovo, Tina novčanik? Tina! Tata, policajac je bio lopov! Bacio je Tina novčanik! Udakle to, ti Lijame? Policajac je bacio Tina novčanik. Jao, to znači da je lopov bio policajac? Da. A? Da. Vi moga trebali uhvati. Pa čekaj, jesu i svoje pare unutra? Da. Nije, šta je tu unutra, šta ima unutra? Ništa, samo Gvozdene vratio. I fićuljku. Jao. Pa toliko sam imao para. Ličo, udri ga! Hvataj ga za noge! Će ga Ličo uhvati. Zapustite meni, tata. Ništa ljudi, to je bilo to od ovog videa, ne znam šta da vam kažem. Vidite, prevario nas je taj policajac, lopov policajac, ja više nemam pojma ko je šta.
Ličo, šta ćemo na kraju sad? Ne znam. De, reci ti nešto za kraj, ja više ne znam šta se tu događa. Evo, stvarno, samo znam da nam je provalio neku kuću. Vi bacite like i subscribe. Ne bacite like i subscribe. Mama će neko ko pljačkat kuću King King. Don't forget to subscribe, okay?